Čuveni Financial Times objavio je listu najboljih opština i gradova za ulaganje u Evropi 2012. odnosno 2013. u konkurenciji od 253 evropska grada i 110 regiona. Među top 10 investicionih destinacija u kategoriji cenovne efektivnosti i FDI strategije za regione i gradove ispod 250.000 stanovnika našlo se čak 5 lokalnih samouprava iz Srbije, od kojih svih 5 posjeduje sertifikat o povoljnom poslovnom okruženju. I to Inđija, Sremska Mitrovica, Vranje, Zaječar i Subotica, saopštio je NALED. Ovo je prva svetska rang lista u kojoj je Srbija ispred svih zemalja u regionu po konkurentnosti, uključujući i Sloveniju. Naime, Srbija se pojavljuje 7 puta u pomenutom izveštaju.